Idemo na muzičku obstrukciju, to je ono sa slušalicama. Igrate isto u parovima, tu možete sad možete sad i da budete ovakvi parovi. Vas dvojica, vas dve i vas dvoje. Evo baš kako sedite. Sad imamo šansu. Muzička obstrukcija, Tijana, imamo parove. Tako je. Da. Ko pogađa? Prvo su Bađa i Maraš. Ajde. Ko govori, ko pogađa? Hoćeš ti da meriš vreme? Ja merim vreme. Ajde, daj mi slušalice. Znači, čitanje sa usana, omiljena rubrika, niste nikad radili. Ti si davno. Da, da. Ne pevaš, ne, ne, samo pogađaš šta ti kažeš, čitanje sa usana. A šta ja kažem? Znači, ja ne čujem šta on govori, a treba da pogodim pesmu. Ne, ne, ne. On treba pogoditi šta ti kažeš. Za dva minuta treba što više reči da pogodiš koji on izgovori. Čitaš sa usana. Tako je. Pojmova, ne znam šta su zavljena. A ne sme ništa da mi... Ne, samo usana. Sve su dve reči da znaš. Po dve reči su pitanje. Sintagme, evo. Da. Šta je desno, šta je levo? Pričaj normalno, ne čujete. Ugljeni hidrati. Ugljeni... Uljez! Ugljeni... Ugljeni hidrati. Ulje! Uši! Ugljeni hidrati! Ugljeni hidrati. Bravo, ajmo dalje, bravo. Iš malo kad podigneš to. Drvena ljuljaška. Crvena. Drvena. D, d. Drvena. Drvena ljuljaška. Kutlača. Ljuljaška. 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 Drvena ljuljaška. A brzo, sad je tihi deo. Sad je tihi jedan deo. Urinarni trakt. Otišao je tihi deo. Urinarni trakt. Ulje na diktat. Urinarni. Urinarni trakt. Ulje na diktator. Urinarni. Urinarni. Urinarni trakt. Imaju dva pogotka. Urinarni! Urinarni! Urinarni trakt! Dobro, tri! Tri, bravo! Enciklopedija... Enciklopedija... Sveta. Sveta. Opa! On čuje. On čuje. Hrskavi namaz. I to je to, ja mislim. Hrskavi namaz. Krzavi namaz. Hrskavi namaz. Hrskavi namaz. Bravo, pet! Jel ga čuješ? Ne čuje. Bermudski trougao. Bermudski trougao. Bermudski trougao. Da. Jel ti radi muzika? Paradajz turizam. Paradajz turizam. Paradajz u decembru. Paradajz turizam. To je to. Ulicama. Turizam. Ulicama. Turizam. Turizam. Paradajz. Paradajz turizam. Bravo! To je šest ili sedam pogodaka imate. Pa, boga mi, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. Sedam pogodaka za dva minuta. Bravo. On ga čuva. Tačno se vidi da se sviraj. Ne, da ga čuješ, ne. Vazve, koja govori, koja pogađa? Tamara, Jovana. Sve jedno, ne znam kako hoćeš. Ne, ne čuješ. Sve jedno. Ne, znaš šta čuješ ovako? Ja sam radila ovo kad sam slušala. Sećam se. Hoćeš ti da govoriš onda, je li ti lakše? Pa, kako god. Ajde, ti ćeš da pogađaš. Zabavno je, verujem. Dobro. Kako ćeš izmanjati? Da li ćete moći ovih sedam da stignete, zaista? Ne znam, evo, Jovana, spremite se. Može? Tri, četiri, sad. Horde hijena. Horde hijena. Pa ne, čujem još ti. Čekaj, slušaj, gledaj. Horde hijena. Hijena. Horde. Holte! Horde. Hijena. Horde. Hijena. Holte ideja. Horde. Hijena. Ideja. Hijena. Ne mogu ja ovo, ne mogu. Ništa ne mogu. Ajde, ajde, ajde. Šta veruj? Veseli hidrant. Vetar. Veseli hidrant. Igrati. Kako glumi hidrant. Veseli. Gledaj. Veseli. Veseli. Ja ovo ne razumem. Veseli hidrant. Hidrant igrati. Igrati, igrati. Veseli. Nemoj, ja vrame, nije fair. Veseli hidrant. Igrati. Veseli. Veseli! Peteri! Ma veseli! Štenseri! Veseli! Veseli! Peseri! Veseli! Veseli! Hidrant! Igrači! Hidrant! Hidrant! Igrati! Hidrant! Ne, ljudi, ovo je... Važi se, važi se, važi se! Ne, ne mogu, ali vi ste čuli, ovo nije normalno. Ne, ista je pesma. Ne znam, ovo je nešto novo. Veliki! Veliki! Hoštapler! Hoštapleri. Bravo!
Bravo! Ovako, pokaži da vrlo. Ali izgapirala je pogodila. Kurkuma začin. Ovo, znaš. Kurkuma začin. Kurkuma. Kurkuma. U glumi. Ne. To je poslednje, taj? Kurkuma. Kurkuma. Sada moram da se zamenim da ova pogađa da opričam kako bi znaš. Ostalo su je bar tri termina za njih. Jebote, znači kada gledam mi za životinje što ne je gledam. U meni ne. Sada budem normalni. Kurkuma začin. LCD. Čekaj, LCD, bože, LSD sam to kada. Ništa, ajde. Aj, samo da mi kako bilo da je obrano. Samo da ti govoriš da ona pogađa. Ostalo su još tri termina, zanima me. Imate pogađen jedan. Ali me samo zanima kako je bilo obrnuto. Ajde. Evo ga. Gruva, ajde. Može? Ti sa njoj govoriš. Kriška hleba. Kriška hleba. Hleb! Kriška hleba! Bravo. Tako je, bravo. Ajde. Gdje brzini sam. Crkveni hor. Hlebe! Crkveni hor. U, brat. Daj, opet. Crveni! Crkveni! Crkveni! Hor! Bravo! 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 Što ti vičiš? Što vičiš? Što si ljuta? Vafl keks. Jovana, kaj ćeš da mi vratiš 57? Druga reč. Keks. KC! Ke... Ke... K... Hrt. S. S. Keks. Herc. Keks. Herc. Tamara krc. Kako je ljuta. Kehrc. Kehrc. Ovo je to pravo. Vafl keks. Imaš to ovu reč. Kehrc. To je to. Kehrc. Znači ovo je top. Ne, isključili smo, možda smo probile sve termine. Ne, pokida vas ne, ali vidite, možda ovo je podeli, bi ona bolje pogađala. Ajde još jednu stavi. Ajde. I onda idemo, oni imaju sedam, vi imate tri, kad se sve sabere. Iš četiri minuta, imate tri. Trubadurska. Trubadurska! Pesma! Šta je ako nije to jedno? To je to! Vlada situacija. Imamo ga! Trubadurska pesma! Trubadurska pesma! Bravo! Bravo! To je to. Jovana, pokidala. Bravo! Pokidala. Bravo! Ljudi! E, sad da vidimo. Dobro, za 4 minuta 5 pogodaka, dobro je, ovi za 2, 7. Ma nije, nema što, ti si sve čuo. Neće oni to pogoditi, ali daj još 20 glava. Ajde. Ko pogađa? Avram pogađa. Može. Jovana, ti govoriš. Da. A jesi ti čuo? Aha. Ne, čujem te. Ne, ne. Kako da si retarni? Ne, ne. Zvore ovo glasno. Pa da, da ne. Pa dobro, to jeste, negde mora bude glasno. 3, 4, sad. Esencija zla. Estetska. Esencija zla. Estetska. Esencija. Esencija. Zla. Zla. Esencija. Zla. Tako je, bravo. Druga reč. Zla. Pokažemo L. L. Zla. Esencija. Zla. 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 Sela. Zla. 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 Bravo. Bravo. Aristokratska kasta. Razglednica. Jeste. Aristokratska. Arogancija. Aristokratska. Aristokratija. Aristo... Zla. Pa nije sve zla. Aristokratska. Aristokratija. Aristokratska. Idi dalje, idi dalje, pa ću povedi. Dalje. Kasta. Još jedno. Aristokratska. Kasta. Ne može kada se vidi. Aristokratija. Da. Zla. Sela. Kasta. Kasta. Aristokratija sela. Molim te da to bude naziv ove emisije. Ili nove serije. Aristokratija sela. Ne te... Južni vetar. Južni vetar. Možda si čuo. Južni vetar. Bravo!
Jel to to? Pa je to, imate još 4 sekunda. To sam čuo malo. To si čuo. U jednom trenutku, kad si je gledao dugo, samo sam, pošto te gledao tamo na TV-u, samo si trebao u jednom trenutku da, kako je gledaš, samo da... Pošto tako gledao i kao da je više koncentrisan na muziku, samo malo da zažmuri i da... Gospodin, ne brali, definitivno 7-5-3 nije loše, ali stvarno ste malo zdovice pokidali Jovana i Tamara vas. Imali smo najmanje vremena. Njima ste dali mnogo više vremena. Dobro, ovo smo morali, smo imali stvarno situaciju. Šta je bilo ovo drugo, aristokratija? Aristokratska kasta. Kasta. Dobro, ali imamo aristokratija sela. A i mi smo najkizi dobri. To nisam upotrebio od 97. Da, imamo ime za novu seriju, koja može da se nastavlja na film Sluga, pa kao neko selo, neka vremena, pa ovo ono aristokratija. Aristokratska sela. Tako, aristokratska sela. S obzirom da smo svi sad vratili selo dok je bila korona, shvataš koliko je selo bitno. Tako da, eto, svašta tu ima. A koliko malo aristokratije tamo. Tako je, to.